Na staroj zelenoj pijaci u Valjevu ovog septembra neuobičajen prizor. Nema domaćica sa prepunim kesama i džakovima koje žure kući da bi sveže povrće pretvorile u ukusnu zimnicu. Prepune tezge čekaju da kupci pohrle, ali kako prodavci kažu, ništa od toga. Četvoročlana porodica za kompletnu zimnicu mora izdvojiti najmanje 16.000 dinara, ali i uprkos tome očekivanog pojeftinjenja najverovatnije neće biti. I nama su velike dažbine, dajemo u pijačnu upravu mesečno 1630 i dajemo dnevno 105 dinara. Ušte, ne prodajem. Raš, možda promiš. Ide kod mene sve? Sve je skupo, ali se mora da se sprema. Mislim da to nije tako strašno cena. U odnosu na prošlu godinu to je skoro nije se ništa promenilo. Pa skupo, male plate. A meni je lako, ja nisam odavde pa zato. Paprika 40, kupus, listina 30. A kod mene su malo jače cijene. Povrće ovaj žagrepa 50, paprike 70, 80, 80. Cene paprike od 40, kod mene ima i po 30, do 70, 80, što bolje to skuplje. Pored visokih cena i bogata ponuda gotove zimnice u hipermarketima može biti jedan od uzročnika praznih pijaca. Ostaje nam da se nadamo da će početkom oktobra ipak uslediti obaranje cena.